Snimam ovaj video iz tolikog tilta, iz tolikog besa i iz tolikog smora istovremeno, da ja mislim da Valve nije zaslužio da niko od nas više nikad u životu ne upali niti Premiere, niti Matchmaking, niti bilo kakve servere koje uključuju Valve i Gabena. Dobro došli, braćo moja, u novi klip na kanalu. Kao što ste mogli da čujete pre samog uvoda u klip, toliko sam istiltovan, toliko sam ogorčen više na Valve-ove servere, sledi samo prozivanje Valvea i prozivanje Valve-ovih servera. Dobili smo beta verziju CS2 i svi smo pričali u fazonu, a dobro, beta je, ima tu dosta grešaka, popravit će to Valve dok izađe sama igrica, zato beta i služi da vidimo u čemu je problem i šta sve može da se reši. Izašla je full beta i na kraju ništa se nije popravilo. Izašla je full release verzija igrice i ništa se apsolutno nije promenilo. Igrica je ostala apsolutno ista, stvari u igrici koje su popravili su apsolutno minimalne. Prošlo je par nedelja od full releasa i Valve i dalje nije izbacio veliki update gdje će nam ubaciti stvari koje svi mi tražimo. Ja kao streamer ove igrice iskreno ulivao sam nadu u Valve da će po prvi put uraditi nešto kako treba i da će nakon par dana full release igrice odraditi veliki update, ali se na kraju nažalost ispostavilo da Valvea apsolutno boli briga. Da li će popraviti nešto u budućnosti? Možda hoće, ja više iskreno ne verujem. A ja vam u ovom videu predstavljam par stvari zbog čega bi odmah trebali da pređete na Faceit i zašto ne bi trebali igrati CS2 Premiere. Prva stvar zbog koje nikako ne bi trebali igrati Premiere jeste sigurno teammate-ovi. Ako ste ikada startovali solo, duo ili trio Premiere, znate o čemu govorim, bukvalno ne moram ništa da vam kažem, a za vas koji ne znate, iz nekog nepoznatog razloga u CS2 ljudi ne koriste mikrofon. Dosta puta mi se desilo da startujem solo i da ne čujem ni jednu jedinu reč od svojih saigrača. Ne znam zašto je to tako, ne znam zašto ne pričaju, da li nemaju mikrofon ili jednostavno ne znaju da koriste mikrofon u igrici ili jednostavno ne žele. Šta god je od ta tri razlog, sama igrica nije igriva bez komunikacije u istoj. Pored toga, teammate-ove koje ja dobijem, koji imaju po 15-16 hiljada poena, uglavnom to budu neki apsolutni botovi koji su level 3, level 4 na Faceitu, koji su ne znam ni ja kako došli do 15.000 ratinga, koji niti znaju da bace bilo kakvu bombu, niti znaju da trče po mapi, niti znaju da pucaju ljude, apsolutno ljudi kao da su totalni početnici. Nego ajde da prebrodimo teammate, možemo to da prepišemo tome što je igrica tek izašla, prva sezona je u toku i još treba da se izbalansira taj rating kako valja, pa ajde da ostavimo te teammate-ove po strani, ali šta je sa rating sistemom? Rating sistem koji je Valve napravio je katastrofalno loš. U mom slučaju, a siguran sam da je isto i u vašem slučaju, konstantno dobijam gameove gde ja dobijam 100-150 poena po pobedi, a gubim 400-500 poena lagano. Iskreno, moje mišljenje, takav rating sistem je katastrofalan. Uglavnom, po mojoj nekoj logici, rating sistem funkcioniše tako što više gameova pobeđuješ, to ćeš igrati za veće rating poene, a gubiti manje. Što više mečeva za redom gubiš, to ćeš igrati za manje rating poene, a gubit ćeš znatno više. I ja mislim da shvatam šta je Valve hteo da uradi sa tim rating sistemom. On je želeo da tako iskoriguje rating, da ti, na primjer, ako imaš 8000 ratinga, a igraš za nekih realnih 18000, da ne bi morao svaki put da dobijaš 150 ili 200 poena po gameu. Ako si zaista mnogo bolji od tih ljudi koji imaju 8000 ratinga, svaka tvoja naredna pobeda će povećati tvoj broj ratinga koji dobijaš. I samim tim ćeš svoj rating dići mnogo brže. Isto tako, ako si slučajno dospeo do 20.000 ratinga, a ne zaslužuješ ga i uspeš da zarađaš jedno 7-8 luzeva za redom, za svaki naredni luz ćeš gubiti mnogo više nego što bi trebao inače. To je taj neki Valveov sistem korigovanje samog ratinga, ali mislim da nije baš najbolje izbalansiran. Iz mog iskustva, kada sam imao 9200 ratinga, zaređao sam jedno 7-8 pobjeda za redom i nakon tih 7-8 pobjeda igrao sam za 450 plus, gubio sam jedno 100 poena. Međutim, nakon jednog luza, sa tih 450 ja sam u narednom gameu dobio 100, a gubio 200. I u slučaju da taj naredni game koji igram za plus 100 i minus 200 izgubim, naredni game ću dobijati još manje, a gubiti još duplo više. Taj rating sistem mi se baš ne sviđa i smatram da bi to Valve pod hitno morao da sredi, da recimo početni plus i minus bude 100 poena, kako pobeđuješ tako ti se za 50 povećava, za 50 gubi i tako se na neki način koriguje koliko ćeš dobijeti, a koliko ćeš gubiti. Međutim, po Valveovom sistemu, nakon svakog luza tebi se skoro pa duplira ono što si izgubio u prošlom gameu. Tako da ako si ti izgubio 100 poena u prvom gameu, drugi game ako izgubiš, gubit ćeš 200. Treći game ako izgubiš, gubit ćeš 400. Četvrti game ako izgubiš, gubit ćeš 550. Dok je sa pobedama drugačija situacija. Ako dobiješ 100 plus poena
poena za prvi game, drugi game ćeš dobiti 150 plus poena, treći game ako pobediš dobit ćeš 200 plus poena, četvrti game ako pobediš dobit ćeš 220 plus poena. I tu sad nastaje velika razlika. Jako manje se povećava plus, a drastično više se povećava minus. Taj balans u ratingu je katastrofalan, taj balans mora Valve da sredi. I iskreno, ako bilo šta verujem da će Valve na ovo da se fokusira i da će zapravo da nam iskoriguje ok rating poene i da će zapravo rating sistem biti skroz ok. Ali trenutno kakva je situacija? Apsolutno loše. Meni Fixedu na streamu se dešavalo da izgubimo 2 gejma i sa ta 2 gejma izgubimo 1000 poena, a onda nam treba 7-8 gejmova za redom da bi vratili ta 2 luza. To je problem i za to smatram da Valve mora da obrati pažnju i tekako na ove stvari, ali zapravo ni to nije najveći problem u premijeru. Najveći i drastični problem je problem koji nas muči kod Valveovih servera još od CSGO-a i iskreno ja uopšte ne verujem da će Valve bilo šta uraditi po tom pitanju, a promenit ću mišljenje prvi put kada me Valve demantuje i kada zapravo uradi nešto povodom ovoga, a to je Valveov anti-cheat. Ja zaista ne znam da li je Valveu toliki problem da napravi neki program, da napravi neki sistem na koji način bi eliminisao cheatere i samim tim drastično poboljšao igrivost premijera i generalno kantera na Valveovim serverima, ali cheateri su zaista u premijeru nepodnošljivi. U početku to nije bio toliki problem zato što cheateri nisu još napravili dovoljno dobar cheat, međutim sada kada je prošlo par dana od full releasa, cheateri su naravno uspeli da pronađu način da cheatuju i sada se premijer svodi na to da ćeš ti u narednih 5 gameova minimum imati 2 cheatera kako u svom timu tako i u protivničkom. I verujem da će ova cifra mnogo više da se povećava kako vreme odmiče, sve cheatera će više dolaziti, a Valve očigledno ne preduzima ništa. Dok ja ovo pričam, imat ćete u pozadini isečke mojih streamova gde se očigledno vidi da ljudi koriste cheat i gde bukvalno ljudi ubijaju, gde ti nemaš šansu protiv njih. Upali VH, upali aim i ti više tu ništa ne možeš. I na kraju, kada povežeš ove 3 stvari koje sam naveo u ovom videu, gde dobijaš teammateove koji ne znaju da igraju igricu, pritom ne pričaju na mikrofonu, rating sistem gde igraš za 100 poena, a gubiš 500, da bi krenuo da dobijaš malo veći rating, moraš da imaš 4-5 pobjeda i onda u narednom gameu dobijaš cheatera, protiv koga apsolutno ništa ne možeš. Neka mi neko objasni zašto bih ja igrao premijer i zašto bih se trudio da dižem rating ako je situacija baš ovakva kakva jeste. I još jedna bonus stvarčica, ljudi govore da Faceit radi bolje od premijera, da bolje prima metkove i da generalno Faceit platforma i dalje funkcioniše bolje od samog premijera. Nakon svih ovih stvari koje sam izjavio, ja zaista ne znam da li bi iko od vas imao jedan jedini razlog zašto bi igrao premijer. Čak i ako bi želeli da igrate premijer for fun, sa drugarima da se zajebavate, koliko bi vam bilo zanimljivo da igrate protiv cheatera konstantno i da nemate apsolutno nikakve šanse. Sve dok Valve premijer ne reši, ne updateuje, ne napravi neki 10 GB update gde će sve ove stvari ispraviti, ja lično na premijeru ne želim da se vraćam, tako da ćete od danas na mojim streamovima gledati samo Faceit grind, a isto tako sam siguran da ćete se i vi složiti sa mnom. To je to što se tiče ovog videa. Iskreno Gabenu debelom želim sve najgore, a vi ako ste novi bacite obavezno subscribe, lajkujte klip ako vam se svideo, nemojte nikako igrati premijer, svi prelazite na Faceit, a mi se vidimo u nekom sledećem klipu. Ćao!